Odlukom Ministarstva zdravlja mi smo sredinom godine dobili saglasnost da možemo da nabavimo nove aparate i novu opremu za našu bolnicu. Procedura javne nabavke, rokovi, žalbe i ostale stvari, sve je to prošlo, tako da smo sve završili i kompletirali kompletnu organizaciju nabavke i dopremanja opreme. Opšta bolnica Pirot je, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, dobila par novih aparata. To je ultrazvučni aparat sa color doplerom za službu radiologije, gde će ljudi moći da dobiju savremene preglede abdomena, štitne žlezde, dojke, krvnih sudova. Dobili smo Harmonic Scalper, instrumentima za otvorenu i za laparoskopsku hirurgiju, koji se već u našem operacionim bloku i koristi. Dobili smo novi aparat za anesteziju, koji je takođe već u upotrebi, na kome se već rade operacije, i dobili smo dva savremena monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata i jedan defibrilator. Ovi se instrumenti nalaze na koronarnoj jedinici internog odelenja, odnosno službe za interne bolesti. Meni je drago da smo sve to dobili, da smo sve to realizovali. Poboljšat ćemo kvalitet pružanja usluga, smanjit ćemo liste čekanja za neke preglede, tako da se nadamo sa jednom dobitku i boljitku za sve naše pacijente. Vrednost nabavke je oko 10 miliona dinara, nešto manje, ali to je to sredstvo sa kojima smo raspolagali i to je znači sve, opet kažem, Ministarstvo zdravlja. Danas je stigao zadnji aparat, to je ta ultrazvučni aparat, imaćemo prilike malo kasnije da vidimo, da obiđemo bolnicu i da vidimo te aparate. Ono što bih želeo da napomenem, da je novim aparatom za anesteziju, a posebno novim aparatom Harmonic Scalperom sa instrumentima za otvorenu i laparoskopsku intervenciju, poboljšan značajno kvalitet pružanja usluga u operacionom bloku. Urađena je čak i jedna nova operacija po prvi put u našoj bolnici.